Nino, dobro večer. Dobro večer. Dobro, počelo je, igrali ste tu trening utakmicu, sad sam sa Makom o tome razgovarao, imate i dve devojke koje su došle, tri su otišle i tako dalje. Kako se radi, kakva je situacija, šta do početka prvenstva? Pa dobro, ta prijateljska utakmica sa Jagodinom malo je došla ranije zbog njihovih obaveza u kvalifikacijama. Ali je bila značajna iz više razloga? Nama da. Mi smo tek tri dana bili radili sa loptom, fizičku pripremu smo odradili na keju, na stadionu, malo smo kombinovali sa teretanom i bilo je bitno da vidimo dokle smo stigli sa trčanjem. Se skoncentrišemo na snagu, skočnost, počet ćemo opet sa loptom, imamo još neke pripremne utakmice u planu, bar još dve bi trebalo da bude do početka prvenstva, da se sklope kockice, da ove devojke koje su došle i nove, da se još bolje uklope i da spremno dočekamo početak prvenstva. Gledam, ima tu dosta mladih. Pa jedno 7-8 devojčice iz druge ekipe smo prebacili da rade sa prvim timom. Znate i sami da okosnicu uvek čine domaće igračice i da svake godine priključimo po neku. Ove godine smo doveli golmana i šest igrača koje rade uporedo sa starijima. Ja mislim da je to za njih baš izazov. Naravno, ne onolikim intenzitetom koliko starije devojke, ali trude se i dobro su. I mogu vam reći da sam stvarno zadovoljna odrađenom fizičkom spremom i pripremom periodu. Sa Makom smo razgovarali i ona je rekla da tu neka velika razlika nije bila između prvog, drugog i recimo Zaječara i tako dalje. Pretpostavljam da je cilj da sačuvamo status najprije. Da, naravno, cilj je da sačuvamo status, nemamo još uvek neke informacije šta je sa ostalim klubovima. Kruševac je ekipa koja, znate i sami, Ljiljana Klešević je na čelu ekipe, predsednik kluba, tako da oni su sad ušli u Super B ligi i mislim da su oni nešto posebni za pojačanjima. Tu je Pančevo koje ima konstantno dobru ekipu. Što se tiče Inđije, mislim da su neke devojčice otišle u Zaječar, a za ostale još uvek ne znamo, vidjet ćemo kada sve prođe sa licenciranjem igrača, da bismo otprilike znali kakav je sastav ekipa i šta mi da planiramo što se tiče tih ekipa. Teško je reći, ali u odnosu na prošlu sezonu, otišli smo tri, došle dve, gde si sad kad je u pitanju Pa ja mislim da smo mi tu negde, nema neke veće razlike, možda malo smo pojačali rad, jer ipak je potrebni i videli ste i sami da prošle godine u jesenjem delu kad smo bili dobro fizički pripremljeni, tu smo najviše i bodova skupili. Proleće zbog obaveza u školi, na fakultetu i posla, ne možemo tako da odradimo. Tako da negde je možda tu, možda smo negde kaču izgubili, pa smo morali da posegnemo za, imali smo Zoranu i Katarinu Dinčić koji su opet bili iskusni i dopunjavale se sa Marijanom. Sad imamo Marijanu i Tamaru i jednu devojčicu koju smo opet uzeli. Što se tiče bekovske pozicije, ja mislim da je to negde tu blizu, možda smo čak i nešto pojačali. Vidjet ćemo, potom potom znaće se u prvenstvu, ja se nadam najboljem, dobro rade sve devojke, stvarno svaka im čast, ovo je ipak, kako i sami znate, i mučan i najteži deo u sportu. Nina, neka je sa srećom. Hvala puno. Samo napred. Hvala.